Zdravo živo, evo i novog update-a, najbitnijeg do sada ubedljivo. Završio sam sezonu na trećem mestu, evo da pogledate ligu, na trećem mestu iza sam Žua i Daegua. Kao što sam rekao, sam Žua je vojni klub i ovo prvo mesto njima apsolutno ništa ne znači. Mogu se da budu vrati, mogu se da završe sezonu bez poraze nerešenih, opet ne mogu da idu u prvu ligu. Tako da sam ja praktično drugi. Daegu je završio drugo mesto, znači ja sam treći, Gwang četvrti. To drugo mesto, to jest, ajde da kažemo treće mesto, mi je donelo polufinale, automatsko polufinale. Gwang je morao da igra prvu rundu i drugu rundu da bi izborio polufinale protiv mene. E sad, Daegu koji je završio drugi je automatski u finalu i automatski je dalje, jer koliko ja znam, koliko sam skapirao ovaj sistem, ovaj format takmičenja, ovo ludilo u Koreji, finalisti idu dalje, apsolutno ne bi to će bude prvi ili drugi, znači ovo je meč za publiku, finalisti idu dalje. Igra se jedan meč i to na mom stadionu, kao što vidite u dobroj se formi, ali pogledajte njihovu formu, tako da će ovo biti ludilo. Ne znam šta da očekujem, nadam se iskreno ću da pobedim, onaj SEO nešto je u dobroj formi, da vam pokažem. 26 utakmice, 22 gola, 12 asistencija, traži ga Busan, ali neće ga Agija da ga proda. Evo, dao je... dobro je... A da, ovde ima bug, brate, sa onim... sa steklom. A dobro, bitno se vidi ovde. Evo ga, SEO dao 2 gola ovde i dao 4 gola ome, kako zove, Incheonu. Incheon Korail. Ništa, ja ću da snimam ovu utakmicu i nadam se da mi neće iskočiti neki runtimer. Igraću 3, 1, 4, 2. Jednom MCL sam stavio defensive role. Pa vidjet ćemo kako će to da izgleda. Nadam se iskreno da ću pobedim, jer ukoliko izgubim, izduvaću za prvu ligu. A ne želim, zaista se čvarim još godinu dana ovde, brate, ono ne želim. Koliko izgubim, da ću, brate, da se zaposlim negde, otkud znam. Možda mi uzme, brate, neki... Otkud znam, brate. Nadam se Jeonbuk ili Ulsan, ili tako nešto. I, escape pick. E, da, samo moment, pre nego što ja, kako se zove, odigram tu utakmicu, da vam pokažem, evo ga. Daejeon KHNPS, Kang Seonbok has been enrolled for national service for a period of 2 years starting on Sunday 1st December 2013. Kang Seonbok has been selected to play for Sangju during his period of national service. His contract with Daejeon KHNPS will be extended so that he will still have the time remaining on his return to the club. Dakle, čovjek ide na dvogodišnju pozajmicu ili ti ide čovjek u vojsku u Sangju i njegov ugovor je automatski produžen. Jedina dobra stvar o ovome je što će Sangju, odnosno država, plaćati 50% njegove plate za to vreme i što će malo popraviti strength, mislim, vojska, brate, a? Strength 4, brate, redi da to malo popravi. Nekako jebe njega. Čekaj sekund. Kim, pa ovo je nešto najbolje što ja mogu u ovom trenutku da sastavim. SEO Poacher, da, ovo sam furo, ovo je batica ubija, njega sam dovo za džabe na početku i gledat ću podružen ugo s njim, nego traži neki 500 era, to mi mnogo, brad. 550 era, mnogo, matori, ali dobro, vidjet ćemo, ima vremena. Zavisi, brate, što uradim sada. Ništa, ajmo, submit team. Ajmo. Vidite se nam jače, brate. Počne pomozi. Počinje. Ubrevo se vuče, brate, ali dobro. Ide sporije malo setka zato što snimam. Inače ide savršeno. Ajmo, momci, ajmo. Ne.
Ne, nemoj me jebati, ne. Tako je, tako je. Ajmo seo, ajmo. Ajde, ajde. Jo, jebem li ti majku. Šuti. Iš, ajde, ajde. Šuti, Jo, jebem ti mater. Stativa, čuš stativa, brate, žuti karton. 100% žuti karton. Ma da, puši kure, čekaj malo da ubrzam, da mnogo sporo ide, bre. 13. minut, 0-0. Ajmo, ki. Kim Jong Kyum, ajmo. Ko ki gu. Ajmo, ajmo, ajmo. Jo, brani ovaj park, majku mu. Prolazi vreme, 16. minut. Uf, bolji sam za sada. Ne, ne. Tako je, tako je. Ajmo kontra, ajmo kontra. Lopta napred, tako je. Ajmo ko. Seo. Ne valja. Ne daj, ne daj, ne daj. Tako je, mačko. Ajmo. Ajmo opet kontra, ajmo opet. Tako je, tako je. Seo, ajde. 1-0. Idemo, bre. Tako je, bre. Jebi. 18. minut. Ajmo, Kim. Koki gu. Koki gu. Ajmo. Tako je. Pleti mrežu. Ajmo. Seo. Daj seo, bre. Daj se ovu pičkati Martina. Ajde. Tako, tako, ajde, ajde. Tako, ajmo, ajmo. Seo! Jo. Mnogo sam bolje sada. 5-0 šutima, 19. minut. Dobro je, tri kat šansi imam. Dobro je. Ne daj mu, ne daj mu. Lee Sang-yong, ne daj. Tako, tako, ajde, ajmo, ajmo odmah. Napred, napred, targete gađe. Ajmo. Jo, jo. Jo, jebo sliku svoju. Ček sekund. Nastavlja se meč. 1-0, 7-0 šutima. Mnogo sam vodio sada. 45. I polovreme. Polovreme 1-0. Idemo. I'm happy. Ajmo. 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 Jo. Ne daj, ne daj, ne daj, nema da ga gledaš, nema da ga gledaš, udri bre. Iš, dobro je, dobro je. Lepo, lepo, 8-0 šutima, 46. minuta, ajmo ljudi bre. Kim In. Iš. Ne daj li, ne daj li, ne daj li, brate. Bruce. Tako je, ajmo. Ajmo odmah kontra, ajmo odmah kontra, ajmo. Tako je, seo, seo. Jo, jo, jebo sliku svoju. Uf. 49. minut. Svoju. Ovo igraju, jebo sliku svoju. 3-4-3, kod Genova nekada. Ne, ne! Jebem te usta. Kako mi je ludo ovaj golman, brate. 62. minut. Ajmo. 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 Koki, ajde. Au, Cho Yong, mamuti. Izlazi se šnapli, uzi Kang. Ovo još ti ide u vojsku, brate. Ajmo, matori. Čudim li mu moral, ok, ja bi se smorio. Ne daj! Bre, moji ovi špice imaju, bre,
Kartone, ne, ne! 66. minut, ajmo bre čoveče! Prolazi vreme, još 20 minuta, 20 minuta me deli od prve lige, ajmo bre! Kim Chang He! Koki Gu! Ajde, Koki Gu! 2-0! 2-0, tako bre, tako, tako bre! Šta kurac? Sučuk! Apsolutno zasluženo. Ne daj! Ajmo! Ajmo, ajmo šijan, ajmo šijan! Koki Gu, ajde! Tako je, tako je! Seo! Jao, brad! Nije mu sela, brad. Nije mu sela, 84. minut. Ne, ne daj, ne daj. Ne, ne. Ne daj. Ne, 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 možemo, možemo. Sorry, brate, koga jebe, igra je par minuta. Dosta mu je. Vreme prolazi. Vreme prolazi, 89. minut, ajmo bre. Svira kraj, sudija, sudija, sudija. Ne daj, brate, ne daj, ne! A, o ome sam pričao, brat. O ome sam pričao, brat. 90. minut. Svira kraj, brat. Idemo bre, finale! E sad, ja mislim da sam obezbedio ovaj promociju. Evo, beži Leo bre, snimam. Da, finale. Odličan, odličan rezultat. Ovaj, to je to. Neću da snimam finale, bilo bi malo previše. Bre, igram dva meča, sunce ti poljubim. Ali dobro, ja mislim da sam obezbedio ovaj, sa njim, rules. Match squad, šuta, to me ne zanima. To je to, to je to, losing team wins promotion to K-League, to je to, ljudi, ljudi, idemo u prvu ligu, bre. To je to, znači šta god uradim, idemo u prvu ligu. Ništa, eto, ovaj, čućemo se posle, pa da proslimo. Ajde, ćao. Leo, tišina. Avo, što ćeš? Što ćeš? Ajde, umukni, brate, i tamo, brate. Dođemo, dođemo. Ne da te volim, brate, nemoj me smarati dok snijem, brate, baš? Moj ne, brate. Jer je profesionalan, brate. Ajde, ćemo se kasnije.